Pomoć prilikom kupovine pružali su volonteri, pripadnici policije, zaposleni u trgovinama. Od ulaza u markete gde su dobijali maske i rukavice koje je grad Kragujevac obezbedio, neophodne savete i informacije, penzionerima i u jutarnjim satima u Kragujevcu pomogla lokalna zajednica da što efikasnije obave nabavku neophodnih namirnica. Ovu nedeljnu kupovinu obavilo je oko 7.000 građana starijih od 65 godina, što je za oko 2.000 više nego prošlog vikenda. Najveća gužva zabeležena je u većim prodajnim objektima. Po običaju, najviše kupaca bilo je u prodavnici trgovinskog preduzeća Trnava Promet u centru grada kod rodne kuće, gde se napravio dug red. I ovog puta najviše su se tražile osnovne životne namirnice i higijenska sredstva kojih je imalo dovoljno u prodavnicama. Ja imam domaćicu, pojela dva puta nedeljno i kupim i onda održavam i stan i kupim i tu i tamo. Onda mi sestrić, ali on radi, dođe samo subotom i donesem i balone vode. A ja sam danas prvi put izašla u ovo vreme za penzionere. Pa imam dve ćerke, žive kod mene sa mnom. Pa one preko nedelje idu i ja sam sad rešio malo da izađem ja sam, pošto smijem da kupim nešto. Pa ima sve. Šta najviše kupujete? Pa, brašno, mleko, jogurt, kvasac, voće i tako to. Pa najosnovnije stvari, to je hleb, mleko, onda za djecu što treba, ako treba neke namirnice, to je što kaže, što je najnužnije. Da li vam odgovara ovo vreme? Odgovara, zašto ne odgovara? Mi stari inače ne možemo da spavamo. Odgovara normalno, baš je dobro što ima dosta više prodavnica otvorenih. Ja sam sad prvi put došla, prošle nedelje nisam, ne bih ni sada sigurno jer ova komšinica koja mi pomaže u tome, ona je umorna žena i ne bih da je stalno maltretiram, već ajde reko da izađem bar još danas, ali najvjerojatnije više neću. Preko nedelje sin i snaja mi kupe što treba, a nedeljom dolazim ja ostalo što mi treba. Pa nemam dovoljno. Vučić je rekao, navodno, Beograd dobija pakete. A šta je sa nama? Šta kupujete? Pa ono osnovno za hranu. Dva hleba, dva mleka, dva jogurta i to traje 7 dana. Hranu, hleba, kvasac. Sapun, tečni, jogurt, mleko. Kupimo za nedelje dana i tako, mesimo hleba i to je to. Nedeljna kupovina za penzionere, druga po redu, protekla je bez problema. Na ulazu u prodajne objekte stajali su policajci koji su kontrolisali da kupci ulaze po redosledu i da se pridržavaju mera za sprečavanje širenja virusa. Volonteri Crvenog krsta delili su penzionerima zaštitne maske i rukavice. Za ovo nedeljnu kupovinu u Kragujevcu je bilo otvoreno 59 prodajnih objekata, 14 više nego prošle nedelje. Robe za sada imamo svega, znači najviše se prodaje voće, suhomesnati proizvodi, sredstva za higijenu, namirnice znači za svakodnevnu potrebu. Dosta su velike gužve, imamo dosta naroda i tako. Da li očekujete da će svi stići na red? Pa nadamo se da će stići dosta veća gužva nego prošle nedelje. Molimo kupce da se što manje zadržavaju u radnjama, da jednostavno tu kupovinu obave u najkraćem mogućem periodu i da što pre odlaze kući. Približno isto, prošle i ove nedelje su protekle, robe ima, prodaje se najviše ulje, šećer, brašno, mleko, jednostavno standardna je prodaja. Tokom akcije najstarijim Kragujevčanima podeljeno je oko 7.000 rukavica koje je obezbedila gradska uprava. Volonteri Crvenog krsta pomagali su penzionerima i prilikom korišćenja bankomata na 6 lokacija u gradu. Ukoliko nisu stigli da kupe namirnice, penzioneri mogu da se obrate kol centru Crvenog krsta na broj 034 331 737, a volonteri će im dostaviti sa fiskalnim računom kupljene namirnice.